Prvi Persu supermarket otvoren je u Žablju. U prostoru površine od 800 metara kvadratnih nalazi se 6.500 artikala. Pitali smo prve kupce šta misle o novo otvorenom objektu. Super je, lepo je, lepo je. Da li često kupujete u Persu? Da, stalno, stalno. Što se tiče asortimana, da li je dobro snabdeveno? Ekstra, super je. Ima sve i mi smo stalni potrošači, mi ovde dolazimo, osoblje je jako dobro. Mogu reći da sam zadovoljna, najviše sam zadovoljna što ovde mogu sve da kupim. Za dinar dva ne gledam da li je skuplje ili ne, ali meni u tim godinama nije mi do šetnje po mestu. Na otvaranju su obezbeđeni pokloni za svakog kupca, predstava za decu i brojne promocije. Ubrzo nakon otvaranja podeljena su dva pametna televizora srećnim kupcima. Inače pazarim u Persu, prodavnicama, sve. I tako baš sam danas bila besna, što sam dugo čekala, eto, isplatilo se. Iznenađen sam što sam dobio tu nagradu, ali mislim i da sam zaslužio na neki način, s obzirom da sam dugogodišnji kupac. Brojne akcije, sniženje i pogodnosti iskoristili su mnogobrojni kupci. Ovaj objekat je kompletno renoviran, u pitanju je nekadašnji Ito market, dakle to je naš najveći objekat, supermarket je u pitanju i sada smo ga prebacili zapravo u format Persu. Potpuno je renoviran, dakle sve kompletno u njemu je zamenjeno od razno raznih tehničkih i građevinskih radova preko asortimana koji je značajno unapređen i trenutno ovaj objekat ima preko 6.500 artikala. Unapredili smo naravno ponudu svežih proizvoda, pre svega svežeg mesa, sireva, to su sve naši domaći proizvodi, odnosno mahom naši domaći proizvodi. Naravno, akcenat je i na svežem voću i povrću i to je ono što je za nas, čini mi se, i najviše karakteristično. Ovo je samo prvi u nizu Persu supermarket, a naravno, bit će ih još u svim većim mestima u kojima poslujemo. U sklopu prvog Persu supermarketa proširena je ponuda u smislu dodatnih pogodnosti za sve kupce. Postoji pekara, prodavnica mobilnih telefona i uplatno mesto PaySpot. Na ovakav način ljudi mogu da obave sve na jedno mesto.